Dobar dan. Država u čijem je ustavu Kosovo definisano kao njen sastavni deo i čiji se zvaničnici kunu u teritorijalni integritet, zabranom javno priznaje da ne može da obezbedi održavanje festivala Mirdita Dobar dan, koji se bavi ljudskim pravima i kulturom i u kojem bi učestvovali i umetnici s juga, iz dela zemlje koji je po ustavu Srbija i koji bi otvorili dijalog sa kolegama. I sve to dan nakon što je predsednik države otišao na teritoriju treće zemlje, upravo zarad dijaloga kojeg nije bilo. I ne zna se koja je od tih tvrdnji apsurdnija. Ostaje činjenica da je MUP zabranio festival, čiji su bi dometi, nažalost, bili veoma ograničeni, a dijalog pokrenuo tek kap u moru svega što je neophodno za normalan život kojeg nema. Iako se zvaničnici trude da pokažu da to nije tako, posle zabrane festivala ministar policije se sastao sa vatrogascem bokserom, a predsednik države obećao rad u tri smene na nacionalnom stadionu i to uz direktan prenos. Festival Mirdita Dobar dan, odnosno ono što se dešava zbog njega, s obzirom na to da je manifestacija zabranjena, prati koleginica Bojana Stojanović. Bojana, šta se dešavalo u poslednjih nekoliko sati, posebno od kada je stigla vest da je MUP zabranio održavanje festivala? Branko, dakle, mi smo ovde bili i pre nego što je stiglo saopštenje da je MUP zabranio održavanje festivala. Međutim, ovde su i dalje okupljene grupe od negde više od stotinak mladića koji su desno orijentisani, takođe tu su i navijači. Dakle, ja sam u jednom momentu nakon što je stigla vest da je zapravo zabranjen festival, ali i svaki skup na ovom prostoru, prišla njima i pokušala da pitam šta je dalji plan. Oni su mi rekli, samo kratko, citiram, će celu noć ako bude potrebe. Dakle, ono što se dešavalo nakon što je stigla vest zapravo da festivala neće biti, jeste da ovde okupljeni stoje, oni povremeno skandiraju neke pesme, takođe skandiraju i neke uvredljive pesme prema Albancima, međutim skup protiče mirno. Ono što je nejasno, jer kao što sam malo pre rekla, dakle, stiglo je to naređenje od MUP-a da zapravo zabrani svaki skup koji se ovde održava i ovde osim jednog automobila saobraćajne policije koji stoji na početku ulice, ali i nekih policajaca u civilu. Dakle, niko od policije ne sprečava, odnosno ne radi ništa, ne reaguje kako bi ovde okupljene sklonio. Tako da, eto, ovde okupljeni, oni stoje, jedu, piju alkoholna pića, konzumiraju psihoaktivne supstance i prosto oni su tu, kako kažu, da bi sprečili svakoga ko pokuša da dođe ovde. Takođe, iako ima tu policajaca u civilu, dakle, i dalje pristižu grupice od nekoliko njih koji donose alkohol i nije jasno do kada će oni tu ostati, da li će sačekati da zapravo 19.30 kada je i trebalo da počne festival ili će se razići pre toga. Takođe, pretpostavljam da čujete iza mene da su u ovom momentu došli trubači, tako da zaista jeste nejasno šta ova grupacija ovde i dalje radi, ali eto, mi smo tu pa ćemo videti. Takođe, želim samo još da kažem da su oni sprečavali, odnosno pokušavali da sprečavaju druge medijske ekipe tokom njihovih uživo uključenja, tako što su dvojica na motorima stala neposredno pored kolega koje su radile uključenja i, tako da kažem, turirale svojim motorima i onda su se, kada su uživo uključenja, i sklonili. Ono što oni isto insistiraju jeste da ne budu snimani iz blizine. Takođe, u jednom momentu ovde je došla grupa zaposlenih u Dorćol placu, međutim, ni one nisu uspele da uđu, ali, opet ponavljam, nije bilo incidenata. Bojana, a šta kažu organizatori festivala, to jest inicijativa Mladih za ljudska prava? Branko, dakle, mi smo juče, pretpostavljajući da će festival, odnosno kada se još mislilo da će festival danas i početi, zakazali da se sa nama uživo uključi programska direktorka inicijative Mladih za ljudska prava. Međutim, ona se nije odazvala danas našim pozivima i ono što je simptomatično jeste da su se zapravo organizatori oglasili samo postom na Instagramu, gde se preko naziva Mirdita stoji precrtano. Tako da se, pretpostavljam, očekuje da će se oni u narednim satima ili možda danima glasiti i vidjet ćemo šta će se dešavati. Svakako, niko od organizatora festivala ovde nije prisutan, bar u ovom delu koji se nalazi ispred Dorćol placa. Bojana, hvala ti najlepše. Bila je to Bojana Stojanović koja se javila ispred Dorćol placa, gde je večeras, ponavljamo, trebalo da počne festival Mirdita. Dobar dan.